imala dovoljno vremena da, da se radi jače, ima veći prostor za treninge s obzirom da je ekipa bila u Beogradu, a čini se kao da je ekipa sve vreme bila na putovanju, a ne u, u hali, pošto ne deluje da je tim uradio nešto značajnije u ovoj povede utakmice, odnosno na neki prethodni teren, ne vidi se napredak toga što da kažem. Kako je komentariše? Pa mislim da, da smo danas odigrali 40 minuta u dobrom intenzitetu, da Partizan koji je ekipa koja igra sa mnogo energije u drugom poluvremenu nije bio ni malo superioran u tom elementu i za mene je to napredak. I ja nisam sad hteo da se pravdam, ali pošto mi postavljate tako pitanje, mi smo imali jedan dan da pripremimo utakmicu, da se oporavimo od utakmice sa produžetkom i od poraza u produžetku. Partizan je igrao u sredu, pa izračunajte. Ali nisam hteo da pričam o tome, da nije bilo ovog pitanja ne bi ni pričao, zato što to izgleda kao neko opravdanje, a ovdje opravdanja, mislim, ne pomažu, ni zašto. Hvala.